Poštovani slušalci i gledalci, dobrodošli u 22. epizodu Pojačalo podcasta. Ja sam vaš domaćin Ivan Minić, a moj današnji gost je Mario Milaković, diplomirani kostimograf i master kulturolog. Tako je. Da. I mi malte ne uopšte nećemo pričati o tome šta si ti studirao. I to je tačno. Tema za današnji razgovor su neki tvoji preduzetnički poduhvati koji su veoma interesantni, inspirativni, neobični, kreativni, za koje verujem da mogu da inspirišu ljude, a takođe i prosto priča kako neko ko dolazi iz jednog backgrounda i jednog obrazovanja koje je na neki način, da kažem, umetničko, odluči da pokuša da eksperimentiše se sa preduzetništvom. Jer kod nas to najčešće nije slučaj. Te dve stvari su nekako kao da su polarisane potpuno i da ljudi ne mešaju ih, osim ako baš ne obično, moraju. Da. Kako je išlo tvoje obrazovanje? Kako si se uopšte odlučio za to? I kako ti se činilo prosto iz ove perspektive? Koliko si ti bio zadovoljan svim tim što si susretao tokom obrazovanja? Da. Pa negde ja nekako sam uvek birao stvari onako baš srcem i nisam preterano nešto razmišljao, je sad ću da uradim to, pa mi je to super, sutra ću od toga lepo da živim ili ne znam, kao naći ću posao lako ili šta već, nego nekako ne znam, kao zanima me kostim pa sam upisao kostim, pa onda ne znam, dobio sam neku stipendiju pa sam bio u Indoneziji, pa mi je to bilo zanimljivo u tom trenutku, pa onda sam dobio neku drugu stipendiju pa sam bio u Japanu kao dve godine na nekom postdiplomskom istraživanju, ali ništa od toga nije bio deo nekog strateškog plana sad, kao, sad ću ja to, pa ću, ne znam, da krenem akademsku karijeru, ili sad ću ja to, pa ću da budem neki prestižni dizajner, nego nekako se prosto ukazale neke prilike, ja sam ih, ono, iskoristio, bio tamo u trenutku i to je to. I često bi se dešavalo da bi se ja zapitao o čemu sve ovo, ali nekako kao delovalo ispravno u trenutku i nekako jedna stvar me vodila ka sledećoj, iako to nije bilo sad neke baš onako veze kako obično nas nekako uče da će da bude, kao da imamo neki plan, pa sad idemo korak 1, 2, 3, 5, 10 i kao zna se neki cilj. Kod mene to možda najdod bilo i besciljno, ali je bilo, da, negde onako iskreno i ja mislim autentično, negde kao vodio sam se onim što me zanimalo. I tako je nekako i zapravo, ako postoji neka veza između mog obrazovanja i tih preduzetničkih projekata, to je onda upravo to, da sam nekako ulazio u to iskreno, nekako srcem i ne preterano razmišljajući, jer mislim da sam u bilo čemu razmišljao, toliko je bilo razloga ne, da bih onda postao onako, potpuno bi me hendikepiralo i nikad ništa se ne bi desilo. Tako da, što se tiče Jugodoma, on je nekako potpuno spontano nastao, to je taj moj boravišni muzej, odnosno prenoćište, koji je inspirisano dizajnom moderne SFRJ. I nastalo je, u stvari, ja kad sam se vratio iz Japana, sreo sam se sa realnošću, a to je tržište i nedostatak posla i nekako sam tako kao šta sad, ok, bilo mi je lepo. I imao sam taj stan u kom sam živo je bio nekako prevelik za mene i ja sam odlučio da jednu od tih prostorija kao uredim u nekom stilu koji je meni lično zanimljiv i inspirativan i koji mi se sviđa i to je dizajn moderne i pošto su nekako ti komadi nameštaja relativno dostupni, lako ih je naći kod nas, ja sam to tako nekako spontano krenuo da uređujem. Onda, pošto sam ja i dalje živio u tom prostoru, gosti su, da napomenem, Airbnb je tada, to pričamo sada već još malo pre 6 godina, je bio nekako u povoju i ja nisam nešto previše znao sam da postoji, znao sam koji je princip. Nisam bio siguran šta mislim o tome da nekako mi se postanu kao motiv neki stranci, ljudi koje ne poznajem. Iako sam kao i sam kao volao da putujem i često boravio u domove svojih prijatelja, ali ovo je nekako, jeli, drugačije. Ljudi su dolazili, ja sam ih upoznavao, sticao zapravo drugarstva, čak i prijateljstva i dobio jednu neposrednu povratnu informaciju o svemu tome, koja je uvek bila pozitivna i koja je neko potpuno prevazišla moje očekivanja, koja pride nisam nešto ni pretjerano imao, jer ideja je bila, ok, ajde sa vrlo malo novca da uredim jednu prostoriju, pa bar kad mi dođu ti prijatelji kod kojih sam ja bio svugde po svetu, da imaju gde da spavaju, a ne kao ja na dušeku, na podu. I onda
Ovaj, da, onda je bila super reakcija, to me spontano vodilo da preuredim i drugu sobu, onda vrlo brzo posle toga i treću, onda sam se ja kao posledica ovaj, svega razvoja cijele te ideje i reakcije okoline na nju, odnosno posetilaca, i selio iz tog prostora i tako se rodio Jugodom. Jedna od stvari koja možda ima veze sa tim što su sve reakcije pozitivne, odnosno većina reakcija ljudi koji dolaze su vrlo pozitivne, je činjenica da prosto platforma je takva da ljudi imaju informaciju vrlo jasnu kroz slike, opise i sve ostalo, vrlo detaljno i precizno o tome gde dolaze. Tako da neko koga ne zanima neće ni izabrati to jer mu se prosto neće uklapati iz bilo kog razloga u ono što želi. A opet, očigledno, postoji značajan broj ljudi koji deli neke pozitivne emocije i o toj estetici, i o tom nekom nameštaju, i o tim nekim plakatima, čak i oni koji ne znaju, nisu, većina ne zna zapravo, da, stranci koji ne znaju o tome previše, ovaj, na neki način pozitivno reaguju na to, što nas možda dovodi do toga da te neke stvari u to neko vreme nisu možda bile toliko loše. Mislim, i ja kad vidim određene komade nameštaja iz tog perioda, ovaj, jako pozitivno reagujem na to i kao razmišljam već godinama da restauriram neki nameštaj koji, jer je to kao jako kvalitetno napravljeno sa jedne strane, a drugo, estetski ima neku crtu koja je stvarno bila na nekom vrlo visokom nivou u odnosu na to šta se dešavalo i po Evropi i tako dalje, ali ima taj neki lokalni moment, kao svi se mi sećamo tokom odrastanja, da li je to kod tetke, bake, negde neka fotelja ili neka škrinja ili nešto što je bilo posebno bitno. Gde si ti nalazio te komadi? Najrazličitije. Krenuo sam od onog što smo imali u porodici, pa u nekoj ono široj porodici, familiji, pa onda prijatelji, poznanici, tavani, podrumi, buvljaci, prodavnice polovnog nameštaja, Kupindo, eBay čak za neke plakate kao koji su izdali iz inostranstva, tako da ovaj, da, bili su najrazličiti. Kao i nekako i svako kolekcionarstvo, nekako mora da se koristi više izvora i onako jedan je vrlo dug proces, meni beskrajno bio zabavan i onako ispunjujući, ovaj, ali da, nekako je bilo vrlo, vrlo time consuming, ali da, onako, baš je bilo zabavno i bilo je nekako zadovoljstvo nalaziti sve te stvari. Većina ih zapravo nije ni zahtevala, osim ako u pitanju mebel, da se presvuče, nije zahtevala, ne znam kakav rad. Može da se kao pritegne neki šraf, da se zameni neka šarka, da ovaj, kao neka ručica se možda kao dotera, možda malo, mislim da se očisti pre svega, ali nije to bio ne znam kakav ono stolerski poduhvat ili... Sećam se kad smo prvi put pričali o svemu tome, da si mi rekao da je ono na čemu si insistirao da postoji neki sklad u estetici, svaka prostorija ima svoju priču, ali da ipak ti je cilj da ljudima bude udobno, da im bude tu prijatno, lepo i sve ostalo, tako da ono kao kreveti, dušici su novi, tu je klima, tu je Wi-Fi, sve što je ljudima potrebno, a ovo ostalo je prosto ispraćeno na ovaj način, i kroz tapete, i kroz sve te neke stvari koje imaju veze sa ovaj, tim periodom i tom estetikom. Hajde da, pominjao si kako je krenulo, ali kako su se reakcije ljudi razvijale tokom vremena, odnosno koje su neke priče tih ljudi, ko su ti ljudi koji dolaze i koje su neke priče koje oni ovaj, ti ispričaju u celom tom procesu? Većinu ljudi negde privuče, ok, neki imaju neki background kad je reč o SFRJ, međutim većina apsolutno nema i privuče ih prosto ta priča o dizajnu, jer je to taj neki univerzalni jezik dizajna, ovaj, koji nema veze, mogu je da se dešava i u Severnoj Evropi, u Severnoj Americi, a dešavao se jednim dijelom sa malim zakašnjenjem i u Jugoslaviji. Tako da nekad, ono, ja sam dobio komentare da recimo jedan gost iz Australije mi je rekao da ga stan podsjeća na stan njegove bake. I onda sam ja ga pitao, aha, tvoja baka je sa ovih prostora. Rekao, ma ne, kao nego samo. Tako da je to negde ta nostalgija, ali ne ona neophodna koju mi nazivamo jugo nostalgijom, nego prosto nostalgija u smislu neke ka nekom prošlom vremenu. E sad, neke ljude prosto, mislim, sam mid-century modern ili moderna je nekako trendi poslednjih možda i deseta godina, ovaj, tako da su, ne znam, ti komadi nameštaja negde i skupi po tim prodavnicama, ovaj, vintage i retro, ovaj,
A neke ljude, ne znam, onda bila je ona serija Mad Men, pa onda ih asocira na to, pa onda ljudi koji, ne znam, prate evropsku kinematografiju, posjećalo ih je na Goodbye Lenin. Tako da svako se nekako referira na neko svoje iskustvo, ali ono što je meni posebno drago je što ima neku vrstu emotivnog uticaja na svako ko dođe. Svako nekako taj prostor proživi emotivno na svoj način, zavisno od toga koji je njegov background, koje su iskustva. Jednom jedna gošća pisala dok je još bila u stanu, kao da nije izlazila ceo dan iz stana juče i kao da danas isto planira i da je baš lepo da tako kontemplira i kao krenula da piše neku poeziju i kao ima sad neke divne ideje šta će da radi kad se vrati. Mislim, ja ne prepisujem da je sad taj stan toliko li je otvorio, ne znam kakve čakre, ali prosto da je za neke ljude zaista jeste na neki način jedno inspirativno mesto, tako da to mi je negde onako satisfakcija i posebno drago što je tako. Sećam se, pričao si mi o nekom timu, ako se ne varam, arhitekti, ali moguće i da grešim, koji su uzeli dugoročnu rentu i uzeli taj prostor da im bude kancelarija za jedan period, jedan projekat na kome su radili nekoliko nedelja. A da, da, to je baš bilo davno, ja sam već zaboravio. Jeste, da, to je bio jedan par, srpsko-holandski par. I da, oni su imali neki projekat koji su radili u Beogradu, a Jugodom je bio neka vrsta baze i studija za taj period, tako da da. Da, bilo je to, vidiš, lepo si me podsjetio. Kako se promenio Airbnb za ovih 6 godina koliko si ti u toj priči? Šta se dešavalo uopšte? Dosta se je promenio, zato što je nekako postao preplavljen, onako... Mislim, Jugodom se dosta neko i udalje od Airbnb-a, mi već dugo imamo ono sopstvenu platformu, sopstveni website i dosta ljudi bukira direktno, ljudi nam se vraćaju, preporučuju, nekako nađu nas preko nekih članaka koji su nekad negde objavljeni. U vreme kad smo mi počinjali, to je onako bilo dosta, hajde da kažem skromno, moglo još uvek da se prebroji broj listinga, sad se više nekako ni ne zna broj, niti ga oni više govore. Onda ima ta potpuno nelojalna konkurencija. Prosto neko, mislim, svi smo toga svesni, da svako ko ima neki stan u Beogradu, koji je nekako ličio na nešto, uzeo, malo ga je sredio i okačio ga je na Airbnb, tako da je nekako to, čini mi se, u neku ruku i malo i završena priča što se toga tiče. Nekako, često nam se desi to ovde da uništimo dobre ideje, onda ljudi danas kad bukiraju preko Airbnb-a često, ne znam, ostavljaju broj telefona da ne bi platili fee, nije da sad ja nešto morališem, ali nekako se, prosto to je način da neka dobra ideja na koncu propadne i da više. Tako da onda i onako već jeftin smeštaj postane još jeftiniji. Tako da, da, mislim da je, ali okej, i dalje ima, mislim, Airbnb je jedan onako, jedna platforma koja se neprestano menja i stalno implementira neke novosti, vratno zato i traje tako dugo i uspešno je. Oni su skoro uveli i u Beograd su sada uvrstili, oni više ne, mislim, njihova je cijela neka filozofija koju već pričaju od kad sam ja bio na njihovoj konferenciji, jeste experience na kom oni, to lokalno i iskustvo, tako da su sad ponudili tu opciju. Ne samo prenoćišta, ti možeš da spavaš bilo gde ili putem Airbnb-a, ali da onda preko njih bukiraš, odnosno rezervišeš neko od lokalnih iskustava koje mogu da budu ono klasična, ne znam, neki tour guide, ali može da bude i čas kuvanja i čas joge, fotografisanje, mislim i sad to prosto ono sky is the limit, šta god neko želi da ponudi u formi iskustva, može i od skora to može i u Beogradu. Oni su prvo krenuli eksperimentalno neko na par lokacija, onako glavni kao Pariz, New York, LA i tako dalje, pa su nekako širili, pa su stigli do Budimpešte, evo sad kao može iz Beograda. Tako da ja vidim, mislim da je više budućnost u tako tim stvarima i negde ta jedna nova kategorija koja se odnosi na smeštaj koji je po nečemu specifičan, koji kao ima poseban ovaj odeljak svoj. Mislim, tu neko, sad postoji ceo neki set pravila i uslova koji moraju da se ispune, ali da, to je isto jedno od... Pomenuo si da si imao priliku da prezentuješ na njihovoj velikoj konferenciji u LA-u pre nekoliko godina. Kako je došlo do toga i kako je to iskustvo bilo za tebe? Da, došlo je potpuno neočekivano, javili su mi se, poslali su mi mail, kao pitali su me, već ja nisam ni znao da postoji takva konferencija, objasnili su mi
zašto misle da bi bilo dobro da ja dođem. Rekli su da nekako Jugodom kao priča upravo zastupa te vrednosti koje oni pokušavaju da promovišu, a to je ovo što sam malo pre spomenuo, lokalno iskustvo, autentičnost. I rekli su da nemaju nikoga iz ovog dela sveta i da zapravo nikad nisu ni imali i da bi im bilo kao drago ako bih ja došao i podelio svoju priču. Za mene je to bilo, mislim, tad mi nisu rekli da ću zapravo govoriti pred 4000 ljudi. Ja u životu nisam govorio pred više od, ne znam, šta je veličina odeljenja, možda 20-30. Tako da je to bilo, kad su mi to rekli, onda sam pomislio, ja, ok, ovo je baš odgovornost i pritisak, ali sve nekako bilo zapravo fenomenalno i, da, super iskustvo. Kažeš da se na neki način izgradila i zajednica ljudi i da sada dosta toga se zapravo dešava mimo booking sistema. Da bi do toga došlo, trebalo je na neki način da mediji primete i odreaguju na to sve. I u ovoj celoj priči vrlo interesantan moment je i to da su neki zaista prestižni i ozbiljni mediji pisali o svemu tome, izveštavali i da za mnoge ljude koji su došli podsticaj je upravo bio to što su to negde videli. Pa ko je sve bio i prosto kako izgleda saradnja sa ozbiljnim svetskim medijima, kako izgleda kad oni dođu i na koji način oni urade priču o tebi? Mm-hmm. Da, počelo je, ako recimo ono bila prva faza, ono kao sedim ja sam u stanu i kao razmišljam šta da uradim sa to jednom sobom, onda je neka druga faza bila baš ta medijska priča. Počelo je sa, onako na velika vrata, sa britanskim Independentom. Zapravo počelo je sa nekim malim, za koje ja tad nisam ni znao koliko je uticajan. Slučajno su me našli na Instagramu i jedan lifestyle blog. Mislim, javili su se, tražili su fotografiju, imali su par pitanja, sam mi to odgovorio, oni su objavili i onda je zapravo urednica tog travel dela dodatka u Independentu koji izlazi vikendom dala zadatak novinarki koja pokriva ovaj deo Evrope da mi se javi i da uredi priču. Ne znam, to je bilo onako krajnje jednostavno, prijatno, spontano, nekako da. Ona imala svog fotografa, oni su došli, mi smo proćaskali i to je za nekih mesec dana kao izašlo u štampi i kao poslala mi je nekoliko primjeraka i da, sve neko. I dalje smo u kontaktu. Koji još mediji su preneli priču? BBC, američki časopis arhitekturi Dwell, mislim da, bilo je tu još nekako, ali dajde da recimo da kažemo da su to neki među značajnijima. A kada su naši mediji krenuli da primećuju da postoji? Posle ovih svetskih. Mislim, s jedne strane, ja nisam nikad tu cijelu medijsku priču ni gurao, ni su postali neki uslovi za to. Nisam ja imao iskustvo u tome, s jedne strane, a sa druge niti je bilo nekog kao neko da se time bavi. Tako da je cijela ta priča sa međunarodnim medijima došla sama i spontano. I onda nekako na nju se nakačila ova lokalna priča, koja je nekako bila vođena verovatno time kao pa kad su, ne znam, stranci pisali o tome, onda možda je to nešto zanimljivo i za nas. Tako da, da, mislim, to je ona klasična priča, mislim sad da nekako ne bude da ponavljam ono što je fraza, ali nažalost jeste tako. Ono kad sam radio sa stranim medijima, sve je išlo glatko jednostavno, sa domaćim i ne baš uvek, do toga da se, ne znam, kao ne pojave, tako da, ali dobro, to je nekako deo, valjda su zato jedni na jedno mesto, a drugi na drugo. Pored toga, dakle, imaš nekakve i komentare stručne javnosti kroz stručne časopise, imaš pažnju kroz to sve, kako se to reflektuje na sam prostor? Ti si ga vremenom menjao, unapređivao, reorganizovao. Čime si se vodio kad su te stvari u pitanju? Pa vodio sam se negde i tržištem, jer je u startu
to bilo više u formi nekog hostela, gde se kao određeni deo stana bio zajednički, toalet i kuhinja, a onda sam odlučio da taj kao relativno, uslovno rečeno, veliki prostor podelim na dve celine, tako da sad imamo nešto što je, mislim, kao dva apartmana, jeli, jedan je kao garsonjera, a drugi je u nekoj formi onog što se u hotelima zove suite ili kao negde dnevna soba sa spavaćom i sa terasom. Ovaj. I tu je negde zapravo bio kraj te priče u smislu rada na tome i menjanja, i onda je došao jedan prelomni trenutak gde je nekako trebalo odlučiti da li da sad ja to želim da razvijam dalje, da nekako to ne bude više samo jedan stan, nego da bude, ne znam, jedan sprat ili da se iselim u neki veći prostor. Ja sam razvio ceo koncept Jugodom hotela, ovaj, koji bi bio onako jedan, ono što se zove butik hotel, od neke 30-ak soba gde bi prostor bio autentičan iz SFRJ perioda, ovaj, ali da bi se ostalo kao dosledno toj estetici. Međutim, ta ideja je vrlo, jeli, ambiciozna i nekako zahteva, ovaj, pre svega investitore, i ovaj, to, pošto nekako čekam pravi tajming da se to desi pravu priliku, ovaj, a imao sam nekako potrebu, mislim, na to, osim toga da zapravo dela sa tom nekom pričom estetike koju Jugodom prati, ja sam umeđu vremenu postao jako zainteresovan za socijalno preduzetništvo, i ja sam zamislio da taj hotel, između ostalog što će imati taj svoj vizuelni i estetski koncept koji je posvećen dizajnu SFRJ, takođe da ima i svoju socijalnu komponentu, odnosno ove ideje da on upošljava Rome, kao minimum 30% zaposlenih, da budu Romi kao najranjivija socijalna kategorija u našem društvu. I koja onako direktno daje šamar svima onima koji nekako, poigrava se sa onim najgorim stereotipom o tome da, ne znam, da su Romi prljavi, da Romi kradu, i onda je zapravo baš mi je bila ideja da kad se stave u taj kontekst hotela gde je nekako to poštenje, jeli, da niko nešto ne ukrade gostima i da bude čisto, da kada nekako dokažete da je to zapravo moguće, a vrlo lako je moguće i izvodljivo, ovaj, onda to je nekako deo neke moje borbe da kroz nekako konkretna dela negde bar pokušamo da umanjimo neke stereotipe koje imamo jedni od drugima. I dalje imaš tu želju? Da, to imam želju, tako je, da, to stoji, čeka svoj trenutak, strpljiv sam, mislim, vežbam svoje strpljenje, ovaj, ali sam imao potrebu i želju da radim sa nečim što jeste socijalno preduzetništvo, i to me je onda odvelo u moj sledeći preduzetnički projekat. I taj projekat je takođe jedan od razloga zašto si danas ovde, iz mnogo razloga koji su taj projekat izdvojili u odnosu na slične projekte koji su možda u nekom trenutku se pojavljivali, a to je da si ti zapravo, mislim, iz mog ugla, kao neko ko to gleda sa strane, moguće da to iz tvog ugla deluje mnogo više haotično, ali iz mog ugla mi se čini kao da si ti prilično dobro promislio i zaokružio tu priču, koja još uvijek nije došla do svog nekog finalnog oblika, ali je krenula iz nečega što bi, pravio si ga kao startup, znači krenulo je od nekog bootstrapovanja, krenulo je od toga da se radi u vrlo nekim limitiranim uslovima, da se obezbede prvo ti, da se onda iz samog tog posla dalje priča razvija, ali ono što je fantastično je da si i ovaj put uspeo da aktiviraš ljude, da aktiviraš javnost, da se na neki način svi mi i oduševimo i na neki način aktiviramo i angažujemo oko toga svega. Radi se o projektu Super Bake ili Super Bake, kako bi... Može jedno i drugo. Ja sam za njega saznao pre nekih dve godine, otprilike. Kroz tvoju crowdfunding kampanju za taj projekat. Mm-hmm. Ajde se ti meni ispričaj kako je došlo do toga uopšte. Šta je ideja i kako, mm-hmm, kako si pravio plan? Ono što me uvek negde, ajde kažemo, gnjavilo, ali što sam ne doživljavao kao minus ovaj projekta Jugodom, jeste što on komunicira isključivo, mislim, 99% sa strancima, sa ljudima koji ne žive ovde.
I onda je nekako taj deo priče da često ovde projekti kod nas su nekako orijentisani ka tom nekom apstraktnom drugom koji dolazi od nekla, onako negde polukolonijalno. I mislim, moji gosti nisu takvi, oni su ono sjajni i fenomenalni ljudi, ali mi je nedostaje taj kontakt sa zajednicom, sa lokalnom zajednicom i sa ljudima koji ovde žive. I onda, osim one priče koju sam malo pre ispričao za socijalno preduzetništvo kao takvo, koje umeđu vremenu počelo da me zanima, hteo sam da ovaj projekat zaista bude okrenut ka lokalnoj zajednici, ka zajednici, ka određenoj skupini ljudi i da bude posvećen, da nekako bude od zajednice za zajednicu, da nekako šta je to, jer svi imamo taj čest narativ da se nekako žalimo na mislim da ne prođe dan da svako od nas se ne požali na nešto u ovom društvu, te ovo ne valja, te ovo nije u redu. I ja nekako verujem ili bar i pokušavam da živim u skladu sa tim uverenjem i da delujem, a to je da nekako možemo svi da uradimo nešto malo u nekom svom ono svetu i okruženju. Sad, da li je to ulaz zgrade u kojoj stanujemo ili neka ogromna kompanija ili bilo šta između toga, to je nekako individualno, ali da, duboko verujem. Tako da je ovo je projekat koji komunicira sa jednom temom koja je meni užasno bitna. Ne mislim da je najbitnija, ne mislim da je naj to veći problem, ali mislim da je prosto jedna tema koja mene lično nekako budi empatiju, a to je ageizam i odnos prema starim ljudima, prema seniorima. Kad kažeš starim ljudima, to već negde zvuči nešto negativno. Kad kažeš mladim, to je u redu, ali kad nekad kažeš, već sama ta reč je problematična i mi toliko toga negativnog učitavamo i mislim da ageizam nekako počne zapravo mnogo ranije, mislim mi radimo sa seniorkama, ali on počne, čini mi se, već od 26. Mi smo nekako diskriminisani po nečemu zbog svojih godina, tako da nikad nismo dovoljno mladi i nekako sve nas jeli čeka, bar bi tako trebalo, jeli taj period penzije i mislim, to su stvarno u našem slučaju žene koje toliko toga imaju da daju i koje su vrlo iskusne, zaista imaju dosta snage, naravno uzimajući u obzir njihove godine i što je najbitnije, nekako prepune su ljubavi s jedne strane, a s druge nemaju baš neka očekivanja jer je njihov profesionalni vek završen, ali znaju dosta toga i nekako mogu da daju zajednici mnogo toga. I moja ideja je bila da se otvori posle stičarnice, zato sam i pokrenuo crowdfunding kampanju u kojoj će te bake, odnosno penzionerke, spremati domaće autentične kolače. To sam negde prepoznao na tržištu da nekako takvi kolača i nema baš. Svi na neki način pokušavaju da fejkuju domaće kolače. Da, apsolutno, ne, ta reč je toliko izmanipulisana, ali mislim ti kao imaš i u Maxiju domaće kao, ne znam, vanilice, ali kao to nema veze sa onim koje kao tvoja baka pravila. Tako da, zaista onih pravih autentičnih gde se nekako koriste pravi sastojci po onim receptima kako bi trebalo, da se ne dodaju veštačke boje, veštački ukusi, da se nekako ne kalkuliše sa količinom oraha, putera i slično, toga i nema baš. Tako da s jednim stranom sam prepoznao taj neki gap, jeli kako se to kaže, na tržištu, a sa druge strane je ono što je meni bilo jako bitno, a to je taj aspekt socijalnog preduzetništva i ta neka pod navodnicima borba protiv ageizma, onako sveopšteg u društvu. Jedan od stvari kojom smo se mi vodili kad smo radili projekat Moja firma, iako faktički dobar deo ekipe na čelu sa mnom dolazi iz IT-a i te priče, je da, ok, provučemo kroz ono što radimo i IT, i IT startupe i firme koje imaju uspešne proizvode i tako dalje, ali da se ne baziramo na tome upravo iz razloga što svi mi negde imamo roditelje ili rodbinu ili prijatelje koji su u tim nekim, pa možda ne godinama da budu penzioneri, ali dovoljno je da imaju više od 45 i oni već postaju neinteresantni poslodavci. Naročito ako su žene u pitanju. Plus, tu postoji moment da koliko god mi pričali o prekvalifikaciji za IT i svemu što uz to ide, neće neko u 45 godina učiti da bude programer i mislim, prosto to neće se desiti. Možda postoji mali broj ljudi koji to može, ali
nije to baš neki scenario koji je realan. To ne znači da ne mogu da se opismene, da koriste računar i sve što treba, ali kao neće praviti karijeru u tom smislu. Ali ti ljudi imaju toliko toga da daju. Mm-hmm. Oni taman imaju dovoljno iskustva, taman su spremni za to sve i onda smo negde pokušavali da pričamo te priče u kojima možeš da zamisliš svoje roditelje, strica, tetku, šta god. Da li je to neka mala zanatska proizvodnja, da li je to nešto, mislim, nažalost, sada mlade generacije često nemaju te momente koje smo i mi malo stariji imali, a to je, ja se sećam šta sam ja voleo da radim kao klinac. Ja se sećam da sam ja voleo sa Ćaletom da pravim drvene igračke. Ne zato što kao nismo imali za igračke, mada je to je bilo taj period 90-ih kad realno nije baš, da baš bilo mnogo resursa, ali ja sam to voleo da radim. Mm-hmm. Mene je to usrećivalo. Ja sam znao to da radim. I sad kad mi kažeš ono 20 godina nisam uzeo skalpel u ruke, ali sad bih možda mogao nešto da uradim sa time. Kad razmišljam o tome, bih to zapravo i voleo. I onda gledaš i shvataš da postoje neki ljudi koji su ili sticajem okolnosti i prilika, ili prosto na osnovu neke svoje želje i unutrašnjeg osjećaja, krenuli tako nešto da rade i ispostavilo se da to može da ima smisla, da oni možda mogu da prave nešto ili mogu da učestvuju u nekom procesu, da doprinesu, da se prvo finansijski stabilišu, s druge strane da se i oni ljudi bolje osjećaju, da budu, kažemo, koristan deo društva, porodice i svega ostalog, i da to prosto može da bude jedna lepa priča, a upravo čak i ako postoji u medijima prostor za te neke sjajne poslovne priče sa naših prostora, kakvih zaista ima, one su uglavnom fokusirane na to što je takvim ljudima apsolutno nedostižno i daleko izvan nekog nivoa poimanja koje mogu. E, zato mi se mnogo svidela ova priča, zato što je to jedna realna priča o realnim ljudima i da, niko ne pravi vanilice, kiflice ili bilo šta drugo bolje od nečije bake, pa ako baš tvoja baka nije u prilici da to uradi, ima negde neka baka koja jeste u prilici da to napravi. Kako je krenulo? Crowdfunding kampanja je bila za neki relativno skroman iznos i za sam početak te priče. Šta je trebao da bude početak? Početak je trebalo da bude i bio je na kraju opremanje, skromno opremanje radionice iz koje bi one to spremile. Jer po našom zakonu, a i prosto po ono sanitarnim uslovima, ne možeš da sad da spremaš kod kuće pa da to prodaš. I naša ideja je bila da onako minimalno, poluprofesionalno opremimo neki prostor u kojem će one moći da se s jedne strane da se okupe, da se druže, da u kontrolisanim uslovima, jeli, kakve ovaj zakon nalaže, rade. Od početka moja ideja je bila da to bude posle stičarnica i da nekako ljudi vide te bake, ali sam isto tako znao da crowdfunding prvo nije, ne znam kako, popularan u Srbiji, drugo bio sam svestan koliko ljudi imaju otpor prema plaćanju online, da dosta ljudi zapravo ni nema kreditne kartice. Tako da sam, a onda nekako ta prosto kultura davanja te vrste kod nas je onako obično na nivou koliko malo mogu da dam, a da ne osetim. I kad su se nekako sve te stvari uzele u obzir, došli smo do jednog relativno skromnog iznosa, ali nas to uopšte nije obeshrabrilo, nego je prosto to bila svest o tome, ok, tu smo, gde smo, nekako ljudi su prosto informisani način na koji su informisani ili neinformisani i prosto ajde da radimo sa onim što imamo. Bilo nam je jako bitno da se čuje za to pre svega, jer je to bilo samo, do tog momenta je to bilo samo na nivou ideje, ništa više od toga. Postoji određeni mali tim baka koje sam okupio i to je bilo to. Tako da je crowdfunding kampanja bila zapravo i odličan test da li to kao jedna buduća poslovna ideja uopšte ima smisla raditi u Beogradu, jer nekako meni može nešto da bude fenomenalno, ali da niko drugi se mene ili se nekolicine ljudi to misli, ok, kao ili je ideja loša ili nije dobar timing ili nije dobro mesto ili sve to zajedno ili nebitno. Tako da je to bio jedan odličan zapravo test tog samog poslovnog modela. I reakcije su zapravo, mislim, ja sam ušao u to sa naravno nekako sa verom da će to da uspe,
Ali su same reakcije mnogo više prevazišle ovaj, nekako naša neka najoptimističnija očekivanja. Zato što se ispostavlja da su ljudi neverovatno solidarni, da su nekako vrlo spremni da podrže u većoj meri nego što smo se nadali i ono što je bilo zapravo divno je recimo kad jedna osoba podrži, ona bi nekako animirala ljude oko sebe da i oni podrže, jer nekako je valjda to kao neki domino efekat, kad ti nešto podržiš, želiš da uspe i onda ti nekako budeš deo tog tima i onda nekako zajednički guraš da bi to uspelo i to je ta nekako fenomenalna stvar sa crowdfunding koju inače mnogo, mnogo volim i smatram da je fenomenalan za ne za svaku ideju, ne za svaku fazu, ali može da bude ovaj super tool za ostvarenje, naročito ideja poput naše koje nekako mi nismo imali pristup nikakvim fondovima, nismo imali pristup investitorima, bili smo i anonimni, onda smo ovim potezom prosto pokrili toliko toga paralelno. Uzimajući obzir da je kampanja trajala samo 20 dana, da je to jedan užasno kratak rok, posle smo shvatili da smo zapravo mogli da trajimo mnogo duže, da smo se tek posle 20 dana zapravo onako kao zagrejali, tek i onda, jer trebalo je neko vreme, ne znam, vi to kontaktirate neki mediji, pa dok vam se on javi, pa dok oni shvate šta je to, pa onda oni vide neko drugo, pa onda oni sami zovu, hoće, sad idem hoće, kao da piše, da izveštavaju, tako da nekako to je onako jedan proces, ali da, bilo je fenomenalno i mi smo zapravo prestigli taj iznos koji smo targetirali za nekih, mi smo stigli do nekih 125%, ovaj, tako da, bilo je super. Ono što je takođe, ok, da, crowdfunding sa sobom vuče upravo tu komponentu potencijalno viralnosti, ali mislim da važan kontekst cele priče, ti si razmišljao o socijalnom preduzeću i vrlo često socijalna preduzeća ovde imaju neku negativnu emociju, izazivaju neku negativnu emociju kod ljudi, jer vrlo često to nije na neki način prilagođeno nekim realnim očekivanjima, odnosno insistira se mnogo na socijalnom, a vrlo malo na preduzetništvu. I onda tu postoji nekakav disbalans u celoj priči. Priča opstaje do trenutka dok postoji neko ko zaista želi da je podrži, to su radile i razne neke banke i razne neke firme, ali čim prestane na neki način podrška tog tipa, ta priča ne bude više održiva, jer nije napravljena da bude održiva. E sad, u poslednje vreme postoji dosta jako lepih primera socijalnog preduzetništva. Mi smo nedavno na pojačalo druženju imali Bagel, postoje i razni drugi slučajevi, recimo ja zaista jako volim lice ulice i celu priču koja ide uz to sve i mislim da to uz ovo što ti radiš podiže celu priču na jedan viši nivo i mislim počinje da predstavlja koncept ljudima na pravi način. Šta je cilj svega toga? E sad, hajde probaj ti svojim rečima, pošto definicija nije bitna, definicija može uvek da se pročita, ali šta je za tebe socijalno preduzetništvo? Socijalno preduzetništvo, da ne bude definicija, ovaj, je prosto preduzetnička ideja koja rešava neki socijalni ili ekološki izazov. Znači da kroz preduzetničku priču, kroz neku poslovnu ideju, kroz neko poslovno rešenje, ti istovremeno pokrivaš i neki socijalni aspekt. Da profit nije na prvom mestu, znači profit u smislu samoodrživosti da, ali profit u onom jeli, okrutnom kapitalističkom smislu ne, nego je fokus i nije ideja da se taj novac izvlači, nego da on nekako nastavi da se, ili da se ta ideja širi, ili da se opet podržava nešto slično tome. Tako da je to ta, da, to što ti kažeš jeste istina, da su kao kod nas neretko ovaj, socijalne preduzeća više socijalna nego što su preduzeća, ali ja nekako ne bih ukrivio njih zbog toga, nego je to nekako jedan ceo set nepovoljnih okolnosti. Mislim, kod nas pre svega ne postoji zakon. Zakoni o kojima se govori su toliko nepovoljni da bolje da se nikada ne izglasaju, koliko su nestimulativni za same socijalne preduzetnike.
Onda s druge strane imamo tu biznis priču koja nikako nije prepoznala da, mislim, kod nas ona društvena korporativna odgovornost nikad nije zaživela do kraja, a kamoli ovo, tako da nekako naš uopšte odnos, mislim, mi smo i dalje u tim, jeli, raljama tranzicije, tako da nekako vrlo se onako gleda prvo loptaški i samo onako na trenutak i šta će trenutno da kapital i da nekako da tom investitoru ili preduzetniku ili kome god da nekako što, mislim, što ja naravno razumem, mislim, uopšte ne osuđujem to, ali nekako ja kad sam razmišljao da širim Jugodom i kad sam došao do toga da krenem u realizaciju Superbaka, sam prosto mislio da nekako baviti se samo preduzetništvom je, ne znam, dosadno, kao zašto samo to kad može mnogo više od toga. Vrlo je nekako homogeno, vrlo je jednodimenzionalno i mi je neverovatno da zapravo ljudi to još uvek ne uviđaju jer je toliko očigledno, ali da, ne znam, valjda nekako... Mislim, kod nas, nažalost, šta god nekako radiš pionirski, ti na kraju nekako završiš i kao aktivista, hteo to ili ne, tako da ja samom sebi sad dok ovo izgovaram, zvučim pomalo tako, ali da, to je neka valjda naša, ne znam, neminovna realnost. Ono što si mi isto pitao na početku, vezano kao za moje obrazovanje, kao kakve to veze ima to što sam, jeli, studirao, pa to gde sam završio, mislim, postoji ta, jeli, teorija da je nekako lično uvek i političko, za mene je nekako lično uvek i profesionalno i uopšte ne mogu da razdvojim, to sad kao ja nešto, imam privatan život s jedne strane, a s druge kao nešto radim i to su kao neka dva ostrva koja se gotovo ne susreću, mislim, meni je to, kao ja, to meni uopšte nije kao common sense, nekako nerazumno mi je užasno, i ne razumem, tako da nekako, mislim, meni je uvek lično nekako u paketu sa profesionalnim i nekako, da, ne mogu da verujem da neko može da radi nešto u što ne veruje i da. Dobro, mislim da kapitalizam nam je doneo dosta nekih stvari koje možda ne korespondiraju. Ali to je da neki izgovor koji uvek ide, nije kapitalizam samo to, i socijalno preduzetništvo je isto kapitalizam. Socijalno preduzetništvo je užasno razvijeno u Severnoj Evropi. I učestvuje, ima značajan share u ekonomiji, mislim, i na tom nivou, kad ti neko gledaš tako, ono strogo na nivou brojki, nekako postoji savršena argumentacija da ga opravda, ali nekako da, ljudima je tako lakše da valjda nekako rade po nekom uhodanom modelu, da nekako nešto mnogo ne izlaze iz toga, da ne eksperimentišu i... Ali nekako ni ne mislim da su ljudi nekako ovde, da su nešto manje hrabri ili manje kreativni, nego je nekako kod nas, ja mislim, ogromna stid nekog potencijalnog neuspeha ili fejla. I onda je to stalno praćeno sa tim šta ako ne uspeš, šta sad pokreneš crowdfunding kampanju, ne skupiš pare, pa mislim bit ćeš na istom mestu na kojem si sada, a verovatno na bolje. Da. Tako da nekako da, mislim, ja to zapravo, mislim, ovo su moje neka nagađanja, ja iskreno nemam razumevanje toga, kao to nekako nije, apsolutno ne razumem, ali da, ja nekako pokušavam nekada odgonetnem o čemu se tu radi, ni meni nije baš najjasnije. A mislim da tu postoji jedan moment da su se mnogi stvari kod nas razvijale pod pritiskom toga da je to prosto stiglo od negde kao način na koji se nešto radi. Corporate social responsibility, aktivnosti su došle tako što imaš multinacionalke koje to imaju po defaultu i to mora da se radi i oni ljudi to rade, neki to rade samo da ispune formu, neki su stvarno shvatili da bi s tim nešto mogli da naprave, ali kao kad pogledaš malo, analiziraš stvari, to se najčešće završi na tim multinacionalkama, par nekih, ajde, naših velikih kompanija tome pridaje značaj, bavi se time na neki ozbiljan način, ali bukvalno i kad ono, čitaš o menadžmentu i čitaš biografije neke interesantne, uspešnih poslovnih ljudi, postoji neko koga to, postoje ljudi koji to vuče od početka, a postoje ljudi kojima u nekom trenutku neko skrene pažnju da bi možda trebalo da povedu računa o tome, a to obično bude u trenutku kad to dovoljno taj nekakav poslovni uspeh dođe na neki dovoljno visok nivo, da čovek prvo
može da ima malo slobodnog vremena, pa može da bude posvećen time. Drugo, ima nekakvu finansijsku sigurnost i sve ostalo, i onda kaže, e, šta bih ja sad mogao da radim? Pa, znaš, možda bih mogao nešto da vratiš zajednici. Odlična ideja, šta bih mogao da vratim? Da? I onda, znaš, kao, kako ne padne ranije na pamet, ne znam, ali okej, okay, kao, i to negde mogu da razumem, ali mislim da kod nas još uvek ima mnogo slučajeva upravo zbog tog nekog momenta večne tranzicije u kojoj smo i sa druge strane možda nekog unutrašnjeg stalnog pritiska i osjećaja nesigurnosti i nestabilnosti i pritiska okruženja, da smo možda mnogo zatvoreniji ka tome i da treba malo vremena da se ljudi otkreve. Mislim, mi živimo u zemlji u kojoj nije nerealno razmišljati o tome da bi možda ponovo mogao da bude neki rat u nekom narednom periodu. Nadamo se da neće. Mislim, stvarno se svi nadamo, ali kao nije kao da je potpuno izvan svih ono, da kažemo, logičnih nekih normi koje jedno ovakvo društvo ima. Ajde sad ti nama reci, a šta vi to lepo pravite? Da ba, pređemo s ovih crnih tema na slatke. Apsolutno. Pa to su, ono, mislim, mi smo fokusirani na, trenutno bar na kolače, imamo negde u ideji da u nekoj fazi posle ubacimo i neka, neki slani meni, ali da, za sad su to kolače, to su kao domaći kolači, londonske štanglice, vanilice, žerbo, kocke i tako da. Znači, sve to što smo navikli, reform torta, znači to što smo navikli da jedemo kod bake i što možda neki od nas i dalje jedu ili ako nemamo baku, vrlo moguće da zapravo taj autentičan ukus, nekako ni nemamo više pristup njemu, jer nekako sve što probamo i kupimo je toliko industrijsko da se to taj ukus potpuno izgubio. A ko su kupci? Ko su kupci? Da, ja moram da napomenem da super bake još uvek nisu došle do svog punog razvoja, jer mi se suočavamo s jednim velikim, mislim da, opet nazad na onu priču o aktivizmu, ideja ovog projekta je bila da ja nekako, svestan sam da ne postoji zakon o socijalnom preduzeću, svestan sam da ne postoji nikakve zakonske olakšice za preduzeće koje je socijalno, nikakve subvencije, ništa, i ja sam nekako, zapravo ovaj cijel projekat, sad je kodan ogroman izazov, da nekako i nasuprot svemu tome nekako moguće realizovati jednu takvu ideju. Tako da jedna stvar koju smo mi sebi u startu zacrtali, još uvek se držimo toga, jeste da pošto jedini zakonski okvir koji postoji, jeste da kao udruženje građana vi možete da pod određenim okolnostima i uslovima dobijete prostor sniženoj ceni od grada Beograda. To jako, mislim, iako postoji na papiru, u realnosti se vrlo retko i vrlo teško primenjuje i mi smo nekako zapravo po prethodnih gotovo pa godinu dana proveli lobirajući zapravo na tome, namjerno se odupirući tome da odemo prosto iznajmimo lokal i onda uđemo u kompletnu tržišnu priču. Jer mi imamo tu okolnost da osim toga što upošljavamo bake, odnosno penzionerke koje će biti plaćene za svoj rad, takođe upošljavamo i mlade ljude. I ovo je s jedne strane projekat koji nekako pravi jedan most povezivanja međugeneracijskog. Tako da naša radna snaga, da tako kažem, je duplirana. Tako da mi u startu za ono što su ljudski resursi ćemo imati duple izdatke. I ako nam i kirija bude tržišna, nekako vrlo nam preti opasnost da nekako jedna ideja koja je ovako kako jeste, bude nekako zapravo onako zaklana u startu. I to je ono što se dešavalo mnogim socijalnim preduzećima kod nas i zato nekako tu priliku jedinu koja postoji sa gradom nekako ne želimo da ispustimo i zato smo se toliko onako religiozno posvetili tome i tu sad postoje pomoć, imamo jednu otvorenu komunikaciju sa njima, samo nekako prosto čekamo da se pojavi prostor koji oni mogu da nam ustupe s jedne strane, a s druge koji će biti adekvatan za nas. Tako da još uvek čekamo. Dok se to ne desi, mi uslužno koristimo prostor, radionicu drugog socijalnog preduzeća koji smo opremili od crowdfunding kampanje Naša kuća je u pitanju i bake to spremaju za povremene
za povremena gradska dešavanja, manifestacije, gde one neko imaju priliku da se druže ili za neke, onako, prosto ograničeni smo sa tim, jer je negde ideja projekte da vi vidite bake, da komunicirate sa njima. Ako one samo odu tamo u radionicu, naprave te kolače i mi to isporučimo, to je nekako mogo da napravi bilo ko, uslovno rečeno, nekako nema onoga što je jako bitno za ovaj projekat, to je ta razmena, da nekako vi dođete, da vidite tu baku, da vam ona nešto ispriča o tom kolaču ako vas zanima, da date neku svoju povratnu informaciju, da podelite nešto s njom, da se ona neko osjeća dobro, da se vi osjećate dobro. Tako da smo odlučili da sad radimo samo događaje na kojima je moguće da dođu i bake da bi posluživale, tako da bi se desila ta komunikacija. Tako da ili smo na manifestacijama po gradu ili radimo tako te neke događaje koji su obično poslovnog tipa bake spreme kolače, dođu i onda se druže sa posetiocima. Moj predlog je da kao što kada u fabrici Ferrarija kupiš Ferrari, negde ti stoji napisano koji majstor je kompletirao motor i sve što uz to ide, da imate nekakvu informaciju koja baka je napravila šta, jer mislim da kao to... Ja obično stavljam onako uz kao neki onaj name tag, osim toga koji količi, koji su sastojci, napišemo i koja je baka spremala, ali da možda može kad budemo radili posle isporuku i neka fotografija ili nešto, to je dobra ideja. Osim lokala, šta su još neki izazovi u kojima bi pomoć dobro došla da budu rešeni? Šta bi voleo da reakcija društva bude na ovu priču i uopšte na ceo projekat? Pošto je počelo od crowdfundinga, koji je onako potpuno bio podržan od strane običnih ljudi, znači 160 tako što da kažem, fizičkih lica je podržalo, znači najobičnijih ljudi poput tebe i mene je podržalo kampanju jer je nekako osetilo neku konekciju sa njom i potrebu da podrži. I mi nismo kontaktirali ni jednu kompaniju kad se kampanja dešavala, zato što je nekako vremenski rok bio relativno mali, drugo što smo toliko nas je to neko ubacilo u mašinu, a i treće neko zapravo nije ni bilo potrebe jer smo napravili taj skroman cilj koji je za neko se već vidjelo da ćemo ga vrlo verovatno ostvariti. Tako da to što se tiče podrške zajednice, ona je tu i ona je nekako svaki put kad izađemo na neku gradsku manifestaciju, mi već nekako imamo onako ljude koji redovno dolaze, koji nam se raduju i koji se nekako uvek iznova oduševe. Tako što se tiče same zajednice, tu osjećam da zaista podrška postoji i ona se nekako širi svakog dana. Takođe postoji određena podrška kad je nekako nevladin sektor u pitanju i kad su strane organizacije ili ambasade. Međutim, ono što se uopšte nije desilo do sada jeste podrška kompanija. Istina je da mi njih nismo još uvek kontaktirali, to nekako čekamo kad budemo imali lokal i kad budemo imali nešto konkretno, ali bih nekako voleo da oni sami prepoznaju značaj toga. Ne neophodno da podrže super bake, nego da nekako uvide značaj socijalnog preduzetništva kao takvog, nečega što je pionirska ideja, ne nečemu čemu je potrebno finansijska podrška, da, ali i mentorstvo. Ali jedno korisno mentorstvo, pošto kod nas često imaju razne te one akceleratori, ne znam, razni hubovi, i postoji zaista svašta i često postoje čak i ti mentorski programi, ali neretko se to nekako svede više na formu nego na praksu. I zaista bi bilo lepo kada bi ljudi koji su već uspešni u biznisu osetili nekako tu onako pre svega ljudsku solidarnost i potrebu da zaista nekome da prepoznaju. Ja ne kažem da je svaka ideja socijalnog preduzetništva potentna na nivou tržišta, ali ako oni to osveste i prepoznaju i vide nešto, da im prosto zaista budu onako jedan vetar u leđa i da ih podrže, osim tog finansijskog dijela, da ih nekako zaista savjetuju kako da se suoče sa tržištem, kako da opstanu na tržištu, kako da se menjaju kroz vrijeme i tako dalje. Tako da nekako mislim da prosto ne postoji dovoljna senzibilisanost u tom smeru i nekako voleo bih kada bi se to desilo. Ne samo nama, nego generalno socijalnim preduzećima u Srbiji.
pa i ne samo socijalno. Ne, pa dobro, to je... Znaš, malo, nekako... malo zaostajemo i u tom smislu i kod klasičnog preduzetništva, da ne postoji transfer znanja. I generalno ne postoji, ja mislim, ta kultura mentorstva, tog nekog iskrenog, da neko zaista želi na tebe da prenese neko znanje. Postoje neke razne onako pozicije moći ili onako pozicije te superiornosti ili strašno velika količina sujete, ali da neko zaista onako želi da pristupi nekome onako otvorenog srca i uma i da onako bez zadrške podeli to što zna, a i da on pritom sluša, jer to nikad ne treba da bude jednosmerno, a kod nas je obično to nekako, kod nas ljudi neretko drže monologe, mi vrlo retko vodimo dijalog jedni sa drugim, uvijek je čekaj da ti kažem, tako da... Kod nas ljudi vrlo retko slušaju. Pa... kod nas ljudi vrlo retko slušaju šta im druga strana govori. Ali imam muziku da ta druga strana često drži monolog, da nekako... ne oseti kad je ovaj prestao da sluša, kad ga je izgubio, kad, jer možete se stvarno suočiti sa nekim ko stvarno nekako misli da je socijalni preduzetnik, stvarno nema veze sa biznisom i treba ga nekako tako i prihvatiti, nekako već kod prve rečenice napraviti jednu pauzu i nekako proveriti da li je zaista to razumeo. Nadamo se da će Bakije dobiti lokal, nadamo se da će priča nastaviti da se razvija, apelujemo na sve koji su u prilici da doprinesu tome da se to desi što pre, da urade nešto po tom pitanju, jer zašto bi ovo leto prošlo bez jednog tako sjajnog... Zašto ne bi bilo super? No, zašto ne bi bilo super? Šta se dešava sa tobom? Šta su neki tvoji ostali neke tvoje ostale ideje na kojima želiš da radiš. U kom smeru uopšte želiš da se razvijaš dalje, jer čini mi se da si jednu priču zaokružio u potpunosti, da u drugoj priči si trenutno u poziciji u kojoj to ide u nekom dobrom smeru, ali zahtevam dosta nekog čekanja, a ne deluješ mi kao čovek koji može da sedi, čeka i ne radi ništa dalje. Deluješ mi kao neko ko će uvek imati neku ideju koju želi da proba. Da, imam više ideja, ali zapravo voleo bih da zapravo ova stvarno priča sa super bakama zaživi i ona će zahtevati ono ogromnu posvećenost onog momenta kada dobijemo te lokali, kad to krene da radi, to će sigurno prvi godinu dana biti vrlo, vrlo intenzivno. Ja nekako tu ideju ne mislim da ona zaista treba da se zadrži samo na Beogradu ili možda samo na jednoj lokaciji u Beogradu. Ja mislim da ona nekako ima potencijal da postoji bilo gde postoji tržište za autentičnim domaćim kolačima, pošto baka čini mi se svugde ima. Tako da, mislim, mi smo već imali vrlo nekako pozitivne reakcije iz regiona, tako da nekako vidim da to zaista može da se širi i da bude neki regionalni brand. I ne mora da ostane samo na nivou bake spremaju kolače, nego te iste bake mogu da spremaju i džemove, i ajvar, i sve ostale domaće proizvode. Pitu. Da. Tako da tu zapravo zaista postoji jedan ogroman potencijal. Ja ne bih voleo da sada za 10 godina radim to intenzivno koliko radim sada, ali nekako nemam sad neki vremenski rok sa koliko sam ja sebi zacrtao, jer mislim da je to negde nemoguće predvideti i u nekim idealnim okolnostima od ovih naših. Ali bih da, saglasan sam sa tim da budem posvećen ovome koliko god to bude zahtevalo, da se to razvije koliko može i da u jednom momentu se ja negde delimično povučem iz te priče, mada ne bih nikad voleo u potpunosti da se povučem, nekako voleo bih bar da nekako ono, radim na daljem razvoju i da nekako utičem na nekako da prosto budem u toku šta se dešava, jer ja sam neko užasno strastveno u vezi sa, možda to ne pokazujem dovoljno, jer tako sam kao malo suzdržan, ali da, nekako super bake su nešto što zaista je nešto što ja duboko verujem. I nekako mislim da ima ovaj veliki potencijal da se razvija na različitim nivoima. Što smo spominjali za Jugodom, ta ideja hotela stoji, tako da će ona na nekom trenutku doći na red. A umeđu vremenu, da, sigurno će se desiti još nešto. Mislim, ja nekako nevolja sa idejama je što ih je mnogo lakše zamisliti nego realizovati.
Tako da onako treba dobro izfiltrirati kao koju ideju zapravo sledeću želim da pustim u pogon, jer će me dosta nekako koštati, ali vremena i energije, ali da, nekako, bitno je da nekako budem užasno strastven u vezi sa njom, kao što sam bio u vezi sa ove prethodne dve. Nađi nešto što ćeš voleti, pusti da te obuzme u potpunosti i vidi gde to. Će to da te dovede. Pa. Da. Mario, hvala ti što si bio naš gost. Hvala tebi. Nadam se da ste uživali u priči i nadam se da ćete dati priliku bakama i da ćete se podsjetiti nekih ukusa detinjstva. Poštovani slušalci i gledalci, molimo vas kao i do sada da svoje komentare ostavite za to predviđenim poljima i da nam pišete preko društvenih mreža i preko sajta, da nam dajete komentare na to kako vam se ovo sve čini, da nam dajete predloge ko bi još tu mogao da bude. Imali ste prilike možda da ispratite, barem oni koji su iz Beograda, da smo do sada organizovali dva druženja, sledi nam i treće. Jedna od praksi koje smo uveli na druženje je da taj neki period inicijalno edukacije na samom početku je, da kažemo, malo konzervativniji, on traje jedan deo, ali nakon toga sredi deo sa druženjem, upoznavanjem i deo sa na neki način dobrim provodom. Naša ideja je bila da u tom delu uvedemo, želeli smo da uvedemo catering i da uvedemo male proizvođače raznih nekih zanimljivih prehrambenih proizvoda kod nas, sokova i svega. Tako da, ako sve bude kako treba, na narednom druženju, bit će i bake tu da se upoznate sa njima i da probate neki od ukusa, pa, našeg detinjstva, ako možda ne vašeg. Nije naše detinjstvo bilo toliko loše. Da, i nije bilo toliko davno.